smradu jedan, o lošu jedan. Ajde, ovako. Hajja! Ništa vam! Morala da nastavim dalje. Jer ja sam znala da ja ako posustanem, da će oni da pobede. Ja sam znala da sam ja njih već tad pobedila. Jer samim odlukom da se ne bije na taj džak generacijni u osnovnoj školi, ja sam njih pobedila. Kapanđijska čerka sa Ibarske magistrale ih je pobedila. Zato što je imala rezultat. Zato što je imala rezultat. To je... Ja sam...